Knjiga Sirahova, glava druga. Sine moj, ako pristupiš da služiš Gospodu Bogu, spremi dušu svoju na iskušenja. Usmeri srce svoje i budi tvrd, i ne smeti se u dane nesreće. Prikloni se njemu i ne odstupaj, da bi te uveličao na posletku. Sve što zadesi tebe, prihvati rado, i u promenama koje te ponižavaju, budi dugotrpeljiv. Jer se zlato ispituje u ognju, a ljudi ugodni Bogu, u gorioniku poniženja. Veruj njemu i on će te zaštititi. Usmeri puteve tvoje i nadaj se u njega. Bogobojazni, čekajte na milost njegovu i ne odvajajte se od njega, kako ne bi pali. Bogobojazni, verujte njemu i neće izostati nagrada vaša. Bogobojazni, nadajte se blagosti, radosti večnoj i milosti. Pogledajte na stari rod svoj i primetite, ko verova Gospodu, a beše postiđen, ili ko prebivaše u strahu njegovom, a beše zaboravljen, ili ko prizivaše njega, a on ga prezre. Jer je Gospod saosećajan i milostiv i prašta grehe i spašava u vreme muke. Jao srcima bojažljivim i rukama oslabljenim i grešniku koji hodi po dvema stazama. Jao srcu slabomu jer ono ne veruje i zato nije zaštićeno. Jao vama što izgubiste strpljenje, šta ćete vi raditi kada Gospod dođe? Bogobojazni neće biti neverni rečima njegovim i oni koji njega ljube držat će puteve njegove. Bogobojazni će tražiti saglasnost njegovu i oni koji ljube njega ispunit će se zakonom. Bogobojazni će pripremiti srca svoja i smirit će pred njim dušu svoju govoreći. Predajmo se u ruke Gospoda, a ne u ruke ljudi, jer kolika je i sila njegova, tolika je i milost njegova.